podnevno, Miljane. Dugo, ja svoju babu Petru. Flomastra dva krsta da još natrtajmo, molim te, druže. Vidi, ja kad Bog ja pitali, šta ćeš biti kad porasteš? Pa znači, brate, voli bi da budem ono cara, ono, brate, Filip car, šta ti kada? Ne, trebaju nas ovako uslikati i staviti na Instagram sliku, razumiješ? Evo, pogledajte. Može jedna slika. Evo, pogledajte ovo. Ovo da stavite udžbenike, kak mi ne treba biti. Ovo da stavite udžbenike, ovako mene i Bokija slika i ono za Instagram. Evo. To ti je to, vidi, e, to ovo, je ma- to. Vidi ovog mafijaša. Došli na plati dug. Teka, vaš dvojicu, vaš dvojicu nije. Ti normalno da tvoju babu pozdravljam u radiju. Ja svoju Petru ne pozdravljam, druže. A ne ja sam ja. Na svetu i Bobanovu prababu Rušku i Babamicu. To su Irinine najbolje drugarice. Pozdrav, čao drugari. Pozdrav za mog pokojnog prađeda Seku. Daj Viljane uzbud da i digni. Čovječe, Boži. Evo čekamo Zoricu da nam se pridruži. Zorice! Čekaj, vaš Zoricu nije sramota. Šta ti je? Vamo rat, druže, 2.5 sata, vi ovdje emisija kao da ništa bi... Nemoze, ja ne znam... Jel imate nekog ureti, jel vamo neko javi? Jel su slušali razgovor sa Anđelom? Druže, Anđelo niko čuo nije, druže, dovedi u petak ponovo da priča sa isto. A baš bio prijatan razgovor i u mnogim... Druže, Anđelu čuo niko živ, ništa nije. Znači, da li je rekla, da li nije rekla... A ko ratuje? Miće Zorica sa ovim saveznicima. Molim odmah da se prebaci u kamere, terenski rad! Terenski rad! Idemo na teren. Evo je Zoka. Evo je Zorica. Ja samo ću lepo da pričam, molim vas. Molim te. Evo, jel bezbedno Zorica. Sve? Naravno, da ne pripucaju. Naravno, šta je, o čemu se radi? Izvolite, dobar dan. Zoko, ja, šta se dešava, Zoko? Jao, cif, jogurt, sperma, šta je ovo? Zvolite! Nema čega, nema, tu su Biki i Maja zabilježili to. Ostalo od Bikija, vidi kako priplodni Bikije. Svrši ovdje sa te. Uradio španski zid. A, ko lepo je došao. Čovjek je pošpricao, ono. Zorice, šta se dešava? Nisam ni znao da je svađa. A ne dešava se, da, mi smo počeli da pričamo o sebi u pubu. Miće ima svoje teorije, ima pravo na to. Ne može da mi ubacuje neke stvari koje nisam rekla da pre dva meseca... Kaže, Miljan, 2 sata da je trajala svađa. Trajaće još koliko hoćeš, ja mogu da izdržim 10 dana, meni nikakav problem nije. Kad sam u pravu, a ovdje sam u pravu, ne mogu mi ništa, hoće da me zgaze, ja nisam ničija. Imam pravo da se družim s kim hoću, to što ja sedim gore gdje sedim i što sam dobro sa Necom i Pecom. Prva svađa Necina i Pecina moja je bila zbog Uroša, zbog nas nikada. Dobili su od mame čestitku da sam im prijatelj. Ja to jesam. Ne pričamo mi o Donjem domu, oni su to razdvojili. Oni hoće da sve sklone od Ane Čučić i da ona ostane sama jer je sa mnom i da gaze. Moj, nikakav, on kaže, imate zajedničke interese. Ne, ja nemam nikakav. Kakav ja imam interes, ljudi? To valjda može svako da vidi. Kaže, ti si isuviše mnogo prišla srčano kao nikad do sada. Da, saosećam se sa ženom. Približili smo godina, starija sam od nje 15 godina, prošla sam to isto, razumijem je, slušam je, ne savjetujem je, ništa, da li šta je baš da kaže i tako da. To sam sinoć i Zvezdanu rekla. To sve čuje ko treba da čuje. Mi imamo bubice, imamo kamere. Ja ne igram. Čekaj, najveći kojim. Problem je oko Ane. Ne, pa Ana je glavna stvar, zato što Ana jednostavno nema dobro mišljenje o Mići. Šta imam s tim? Neko ni to raščiste. Do. I o tom nekom donjem delu, stola, ja to nisam nazvala klanom, oni su se samo prozvali tako ili neko drugi, ja ničiji klan nisam, niti me zanima. Ne može me niko ubaciti u ustanovno što nisam rekla. Da, kada sam odlazila iz hotela, zamolila sam da MMA uze moj krevet, Labunski da spava, grčilo se dete koliko mjeseci, hvala mu, ustupio mi krevet. Prvo, zbog tadašnjih svađa u okruženju, zbog Majinog frkisanja sa Bilalom, svađa tu Galama, Pecaneca Galama, Jelena Golubović, virus počeo da vlada, ja 2 mjeseca na antibioticima, hvala im, došla sam u pub, bez ikakve loše namere. Ostala sam sa njima u kontaktu sa Nesom i Pecom već unazad koliko mjeseci, zato što smo prevazišli tu svađu zbog treće osobe, odnosno samo što sam ja bila dobra sa Urošem, a on ih maltretirao. Šta ja imam s tim? On je mene čovjek poštovao. To mi će smeta što si ti sa Pecom i Necom. Da. Da, i onda sada on kaže da sam ja rekla... Zorice. Da, izvini, samo završim. Ja sam rekla pre, kada je Ana ušla, kada su svi pričali, Miljana, Neca, Peca, ja, sad već Slađa se pridružila,
I ja sam tu ubačena u isti koš, da ja sam rekla da svi pričaju, uključujući i mene, da smo mi samo zbog kadra. Kako ljudi kadra? Pa meni kadra ne treba, ja sam 40 godina u kadru, već da ustavam je. Mislim, o čemu se radi ovdje? Sve i da je tako, oni deca imaju pravo, bore se za svoj plasman, mesto, imaju svoje ciljeve. Što bi ja zamerala? A najmanje mogu da zamerim kada Ana kaže da ih je prihvatila kao svoju decu, jer su oni prema njoj dobri. Da. I oni, a on onda nastavlja da laže i došao, da menja baterije i pumpa, pumpa. Da se ja zakunem u svoja dva sina za nešto što je bezvredno u realitiju, pička mi materina. I Boga molim da oprosti zato što ne dam na sebe da niko laže. Ono što sam rekla ima mude da kažem u lice. Da, rekla bi i došla, rekla Neci i svima i Bogu ocu. Ja se Nece i Pece u svađi ne bojim. Oni da. Oni hoće. Ja sedim tu gde sedim već godinama. Ko sedi u okruženju? Pa ne mogu ja da zabranim. Gde će ko da sedi? Po Bogu. Kako? Ko sam ja da zabranim? Mi pričamo o svemu i svačemu. Da hoćemo, ruknuli bi od ozgo kao što oni skaču da se svađamo, to meni nije u interesu. Znaš što sam te pitao pitati, Zorica? Da li misliš, da li je tvoje mišljenje da Mića stvari koje ne da ne može, koje ne želi ili neće da kaže Ani, ispoljava na tebi i onda ulazi u konflikt sa tobom i da li misliš da je lijepo da, eto, ko jučer u situaciji da ti imaš ti sama sukob sa par muškaraca? Ja sam rekla, Ani, kad je ušla da će se cijela kuća okrenuti protiv mene, čime je pozvala prvi put na cigaretu? Točno čujem Miću iz nekog zavoja. Neka ga, nek dođe, nema veze. Meni ne smeta, on ima pravo. Ja se ne ljutim, ali mu neću ćutati. Kad sam svakako upravu, moramo čuti kad njega. Kad sam upravu, naravno. Neka priča šta god hoće, ja se ne ljutim, vređali smo se milion puta, sad ga nisam uvredila, on se kune, ja se kunem. Na kraju krajeva, neka veruje kogod ko hoće, neka uzme istinu. Meni je drago da je Ana Čurčić potvrdila od prvog dana ono što se priča, a ona ima svoje razloge s kim će da se druži. Ja u tome ne učestvujem, niti me zanima ko sam ja da određujem ženi s kim će da se druži. Na šta to liči, bre? Ima svoj problem, rešava ga. Šta da ja radim? Da ja kažem, nemoj da se družiš sa Perom, Žikom, Lazom. Da odem da popijem kafu kad me pozove, da se ispričamo ne samo na temu Zvezdan i ona, nego na hiljadu tema. Jer joj je nelogično ponašanje ljudi. Kaže, crtaj mi, molim te. Kaži mi zašto ovo ono. Jer nije u reality priči. To je istina, to narod vidi, čuje. Nismo mi bez bubica u četiri zida da niko ne čuje. Ja neću više nikom da se pravdam. Kad me napadu, dobit će najbrutalnije. Sa celom kućom mogu da se nosim, veruj mi kad sam u pravu. A ovdje sam u pravu. Moje čiste namere, ljudske, žena sa ženom i nešto što sam slično proživjela je isključivo druženje sa Anom Čurčić. To sam rekla Zvezdanu, to sam rekla više do sadih i Bogu i narodu. Svakom namašti na volju da misli šta ima tu. On je mene 100 puta pitao, koji imate lični interes? Koji, prijatelju? Koji? Ja sam ovdje ušla bez Ane Čurčić. Oni su me napadali i pre nje. Milion svađa, imat ću ih do kraja, kao i sa tobom. To je tako, ja ne bežim od toga, ali ne dam na sebe. Ali je ružno da jedan čovjek objavi rat. Ova žena kaže ovako fino opet meni, da je Neca ekipa slađa peca. Mi će, čuješ se, nemoj se dera, ali normalno, a znam. Sa, mi samo čuši zbog kadra. Pre dva mjeseca. To je rekao prije dva mjeseca, i prije dva sata, ne. I prije 20 dana, i ne. Prije dvoje. To govori stalno. Ne. On svoj glas ne može. Ne. Meni je rekao, molim te, vidi da mogu da pređem u pub, da ne spavam tamo, jer više ne. Ne mogu da slušam, gledam Necu, ne, a sad su postali naprosto veliki prijatelji. Ne. E to su sukobi s nekim mojim činjenicama. Ne. I ništa više. Ne. Samo sam to rekao. Ne, ništa ne, više. Ne, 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 Mićo, oni, ne, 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 ne. Iza toga stoji da je ne, ne, traje, da je on izbog kadra. Da. E sad ima loka stvari. Ako sam ja podržao odnos Anđele i Zvezdana i to se, to Ani ne odgovara, slažem se. A kako on odgovara da pruži ruku Alis koja je bila u flertu sa Zvezdanom, kako on odgovara Maja Josipovića koja je bila u flertu s tim i razvala tri braka, pa ko je lud ovdje?
ali nisu bili sa Zvezdanom. Nisu bili sa Zvezdanom. Ovo su kadropačenici, a ja pričam istinu. Jesmo i ostaćemo. Jesmo i ostaćemo. Jesmo i ostaćemo. Evo, ja ću jednu reč pa neka Zorica, jednu rečenicu pa neka Zorica priča, ja stvarno nemam potrebe da se svađam. Ma ne, ba boli me u ovu vrstu diskusije, kao što ulaze oni i kao što Mića ovo radi. Ovo već mjesec dana Mića priča te stvari i pokušava nešto. Prvo, da li je zbog kadra, to neka prosude gledaoci i neka donose ako zbog kadra, izbacit će mi i reći klifoliran, klifoliran, sve to. Druga stvar, što se tiče toga, da li ja verujem Mići ili Zorici, ja ću reći jednu stvar. Ja verujem svojoj mami. Moja mama je meni poslala čestitku, da je meni i to za Novu godinu. Što ti napisala, ko ti je sve prijatelj? Evo ovako, ne, ona mi je samo rekla, ovo je u stvari čestitka koja je posvećena Zorici Marković koju sam ja uzeo. I ovo je lično moja mama poslala i napisala Hristos se rodi, Zorice, sve najlepše, ti si majka, znaš šta su djeca i čuvaj ih. I veliki pozdrav od pecine i djecine majke. I tako traje do dana danas. Ako moja mama veruje Zorici Marković, zašto ja ne bi verovao Zorici? Jer sve vidi napolje. Ja samo to kažem. Druga stvar. Svaka majka želi svom djetetu najbolje. Ja mislim da moja mama meni ne želi loše sa Zoricom. Druga stvar. Ja hoću da kažem jednu stvar. Pazi, veprine, odvalit ćete na ratima. Čestitka je poslana pred Novu godinu kada nije imalo veze, ovo nikakve zamisliće. To sve poslije bilo, da. Ovo je pred Novu godinu stiglo 31. Veze nikakve nema. Za Božić, Mićo, 7. Ovo su, znači, odnosi. 7. Ono šane čučnega tek poslije nastao. Tek kasnije. I tek je kasnije mišlje iz loše manše forme, ono kasnije. Mićo, ne možeš mi ništa. I to ne pije vodu, tako da znam. Mićo, ne možeš mi ništa. I ovo se sada mi to. Mićo, da vas rečiš. Samo ovo zbog kadra. Ovo ste pretvorili u meč sad, Mićo. Neka me. I to u teniski, Mićo, Andreja gasi. Zorica, iskusna sam sa trakom Fale Reke, Bjorn Borg, razbila te na mreži. A neće bi bio fair. To je njegov lični konflikt, moj ne. Bjorn Borg i Andrej Agassi. Ovo ja pričam zbog naše drago narodu koje ovo gleda. Da, narod tebe mnogo voli. Zorica Marković priča šlagire i Zorica Marković ovoga dečka ne može gledati očima ni ženu, ni slađu nikoga. Smaže kad opače mislima da idu za ovo malo po cijelu Božji dan se smiješti. To su njene reći ili ti reći. Dobro, znaš kako je zvalo sad kad sam izašao dok je bila pjesma Svađa ti si ti Zorica, a slađa samo što ne pleše Zorici na leđima da uđe u kadar. A da je to, a da je to fotomuljno se snimio, kraju, to divno društvo. Krišlo, to je naš slava se potala. Bilo i ostaće moje društvo. I rodin se potvrdio. Bilo i ostalo, evo ga pička kravlja, šta ćeš ti? Bilo i ostalo moje društvo. Bilo je ostalo moje društvo. Evo, mako šta, ne nema ne interesu. Bilo je ostalo moje društvo. I samo da kažem, ja pošli ispečno mišljenje za stolu. Odmah da kažem. Bilo i ostalo moje društvo. Hvala. Ali mislim da sam pogledao. Svaka čast, Filipe, što si javan za ovo Bokija, drago mi je što ćeš ostati. Više i ko obezbjeđenje ovako, ako bude kakva farina. Ima taj pita glas za radio. On je Mićin drveni advokat. Hvala. Samo da kažemo, ja baš ne slažem se sa Mićom u potpunosti, ja mislim da Neca ima svoj identitet, ja bi Necu tu izdvojio iz cele te ekipe. Ovi ostali jesu prilepci, Neca jeste, Neca je razgovarao s Inec, s nama došao u emisiji kod nas, onako smo nešto rekao, kao nemojte molim vas mene da zovete amaterom, ja sam rekao ne, Necu to se šalimo. Ti nisi amater, stvarno je napredao u reality. Ne, ozbiljno ovo mislim. Amater ništa na kodicu. Dečko ima pravo da se bori za svoje mjesto i status. A za ove ostale mogu da kažem, zašto je moj problem? Problem je u tome što Neca ima svoj identitet. I Neca se tu izdvaja od te kompletne ekipe. Svi ostali su uz Zoricu, makar srala po njima, sve dok je Ana uz Zoricu. Onog trenutka, ako se to ikada desi, ja ne želim, nema razloga da želim. Znači, to vidite se do prava. Tako je. Ja znam što ti hoće da tako. Zato sam ti sinoć rekao u emisiji. Ako osuđujete Anđelu za postupke, ako osuđujete Ivana za postupke, Miljana za postupke, a Zoricu ne, i okrećete glavu u emisiji, znaš ono, mi dole kad nešto čujemo, mi kažemo, ili ceo sto. A kad Zorica nešto urade, oni urade ovako. Samo da prođe tema. Neće da kažu ono što zapravo. Naravno da neće, boli nas. Ono trenutka, kad Ana bude, tako je, zbog Ane.
Kad bude, pa dokaz tome je da su se Peca i Neca prvi obrušili na Zoricu kad nije bila u pravu. I rekli je sad i sad. U vašim prljavim realitim igrama nećete uspeti. Slažem se. Ja moram da vas podsjetim, ne znam koliko Filip poznaje Zoricu, Miljan je malo možda zna iz realitiju. Zorica ništa nije drugačija nego što je bila u svakom realitiju. Zorica nikada nije bila samostalni igrač. Zorica je uvijek bila prilepak. Kao ti, Mići i ostali. Aktera Mići, ja smo ovdje bili isto mišljenicu. Glavni akter Aleksandra Nikolić koju ti predlažeš vezu u realitiju. Evo da vičeš, Zoko, nema potrebe. Vezu u realitiju je predlažeš pre šest meseci. Tako da Zorić uvijek izabere jednu aktualnu osobu. Predlažeš Aleksandri da uđeš u vezu. Da praviš realitiju priču. Ja sam bajna, ja sam... Ali u ovom slučaju, Ana nju stvarno vidi kao prijatelja, kao majku i kao, ja nemam ništa protiv toga. Meni je rekao da me gleda. Bitno je da će to sve narod da vidi, nismo bitni, narod će sve to da prikona. Boki, čestitam ti još jednom na mestu. Svaka čast. Hvala, Ivane, hvala ti puno. Možete samo da džaba krećite. Evo, završim malo, pošto ja stvarno nisam neko ko može da se, ja mogu da se nadvikujem, ali smatram da to nije moj nivo i to je ono što Filip Car priča, da mi možemo sve parlamentarno i da to može da bude jedna zdrava rasprava bez nadvikivanja, vređanja, ponižavanja i slično. To je nešto što sam shvatio od početka septembra pa do sad, jer vidim da menjam sebe na bolje i da nikada neću dozvoliti da, eto, na primjer, sad uvredim nekoga i da skaču na nekoga i da ne dozvolim. Neka neko kaže, pa lepo odgovorim ja. Tako možemo i svi mi. I uvijek bi završilo konflikta. To je naš način. Što se tiče toga, zbog kadra, evo, Filip Car zna da sam ja u početku, evo, ono ću to da kažem, Zadruge, prvo Zadruge 4, bio jedan od zapaženih učesnika koji su ušli tad, jer sam bio zanimljiv sam po sebi kao neko dobro, fino dete, kao što je od meni pričao Zadruzi 4, a da sve ono ostalo što sam ja naknadno uradio, što je blamirajuće i što je sramotno, je bilo zbog kadra. I ja se toga slažem. Sada kada sam ušao u Zadrugu 6 i kada su me pitali novinari da li ćeš neke stvari raditi zbog kadra, jesi, kako da kažem, dobio epitet kadropaćenika, što i nije strano, ja sam rekao neću, koliko stanem. Ljudi koji to budu primetili će reći da sam ja sad u svakom smislu te reči najiskreniji. Iz kog razloga? Iz razloga zato što neću da radim gluposti, a i što su došli novi ljudi koji to rade umjesto mene. Što bi se ja blamirao kad svoj... Opet, najbitnije je da čovjek bude svoj onako kako se osjeća. Sve ide je, sve i da je onako kao što oni tvrde da ja pričam ili da njima ova deca liče na to, imaju pravo. Ovo je igra bez granica. Znaš što mene jedino možda uvredi? Oni imaju pravo na to. Svako bira svoj način kako će se predstaviti. Oni imaju pravo da se bore za svoj status, plasman i sve ostalo i da uspeju u životu. Što da zamenamo mi njima, iako sam sve rekla nisam, da jure kadar. Šta jure kadar? Što se druži sa nekim? Od koji mi znamo ko se kadrira? Budalaštine, bre, Filip. Evo samo još jednu stvar da dodam. Pričaju i za tebe da praviš priču, svi. Pričaju i za Alex, pričaju i za Maju. Pa svima to kažu, pa šta sad radimo? Da, uvijek su isto. To prosuđuju gledaoci. I o tome će oni odlučiti. Da se negde bez veze... polemiše. Sad konflikt između tebe i Miće stvorio... Neka, pa ima Miće pravo. Šališka, nije problem kad kaže naša Miljana nešta, ali je problem kad kaže društvo Alasa koji se druži jedno drugo. To je suština. Šta kažem ja koga to moli kurat i zašto to njih pogađa? Šta se me rekao kad me paće mi? Evo, Zoricu. Ubistvo, šta? Šta je to, šta? Za mene to nije. Što ti boli toliko? Za mene to nije. Što ti boli toliko? A šta je ubistvo? Šta vas boli toliko? Meni može svako da kaže da sam kadropaćenik. Svi smo ovdje došli, eto, zbog, naravno, zbog kadra. Ja bih slagao... Kako je rekao da se mi zovem Alasi? Avnoj. Mi smo Avnoj. Odlično. Odlično. Eto. Evo, sad ćemo baš da budemo to. Pa dobra, Avnoj je antifašistička koalicija. Ma ne puše kurac. Što se tiče... Znaš kako, mislim da se bez veze konflikt stvorio između Zorice i Miće na osnovu... Nece, Pece, Slađe, mislim da su puno dublji problemi. Ja mislim da su dublji problemi, ali smatram... I totalno druge da su adrese neke, da je upravo problem Ana. Da, ali sad ću da ću objasniti što ja mislim o tome. Samo hoću da dodam još jednu stvar, da ljudi koji misle da sam ja poltron i sve to, Zoric Marković, Jane Ćurčić, to nije tačno, zato što sam ja i pre toga imao svoje neke stavove koji su se razlikovali. Mire, čutim, i od Zorice, i od Miće, poneki put i od Filipa, poneki put se slažem sa Filipa, poneki put mu kažem da se slažem sa njim. Drugo, nema smisla, nema smisla. Lični konflikt, 12 godina traje između mene i Miće, meni to smešno. Mi se svađamo, svađat ćemo se, i nikakav problem nije. I to mene više ne tangira. Kao još par učesnika kojima ne želim da spomenem ime. Ali je jadno uvlačiti druge ljude, šta god oni imali nameru.
To je bilo i pre Ane. Kada je Ana ušla, ja sam rekla, okrenuće se pola ili cele kuće, budi sigurna o to, ja sam spremna da se branim zato što sam iz svojih razloga uz tebe. Neću više da objašnjam, se pravdam. Imaju pravo, meni ovo ne smeta. Kapiraš? Meni samo nije jasno. A kako mogu ja da dirigujem Anom, s kim će da se druži, kome će šta da kaže i šta će da iznese? Znači, moj Filipe, sve tebi jasno kao dan. To su neki drugi razlozi. Ana je meni prišla prvog dana. Kapiraš? Ana da nije imala tu potrebu da meni priđe, ona meni ne bi prišla. Ana je sad samo bila okidač svega. Ja ovako mislim, ja mislim da su ovde veći lični sukobi između Miće i između Zorice. Evo, iz kog razloga ne mogu da sedim jer sam nervozna i draži mi je kad ustanem, kad pričam. Zato što pokazujem lično svoje držanje i sve to, jer to želim da pokažem. Prvo hoću da kažem da bi se... Dobro, što je Boki?